predlogot vlasti da im ukažete kad nemate regulativa na koje što se poigujete, što barane lopnika, koji je jedan od svojite članovi, napravil klasično prekršovanje na delovi. Ponadam, barate je ona raspravu, ali je to ono je, nego zbrbra nešte na sada samo petula. Se kažete, evo gospode, kak ima javna rasprava u vas obranje. Javna rasprava u vas obranje nemaše po ovoj zakon. Matično telo za razgledovanje na ovoj zakon je komisija za